Pa namjerno su ovo malo, jer ne, ovo je komšija, piše. Ne, ne, ne. Ja pišu da komšija. Sad bi ti tako... Napisao je pevač što je uzbudio Kristinu koja je odgovorila. Kako ti počitaš ovo? Sada bi ti tako sela na facu. Stoji u njenu... Puno grešiš, Zvezda. Što sam ja mogla? Je li gola? Što si imala? Upitao, on je dobio... Ti misliš da je meni to dobro? Ti misliš da je meni to dobro? Misliš da je meni to dobro? Pričat ću zbog tebe. Pričat ću zbog tebe što ja ne želim da ispadam ja kao tvoje drugarice što bi dala je tvoje utrat. Ne znam, da sam ja druga, ne znam što ti. Tu je moje reči, nisu sigurno. Dobro, da volim dogi. Šta piše ovde? Inače, mogu da komentarišem da koje čitim? Da, naravno, naravno. Što se tiče sloba mirisa Lunine prljave gaće, to nisu prljave gaće, to su gaće koje su njoj stigle u džaku, nova garderoba.